jedan na jedan, tu sam nezaustavljiv. Dode brzo jer nemam puno vremena. Koliko sam i pokido, stigla mi je prijava. Totalno unstoppable, ovo nije pretnja, samo radim najavu. Unapred se spremite, potrebni su treninzi. Ja sam teška liga, a ti vežba na devojci. Dečko, kuda si krenuo, ukradem ti loptu, a nisam dugo već.